Ne znam ja ni to. Kurvoće izmislu. Nije, ima slika. Jesi to Daniel dobio maramu neku? Od koga? Od koga? Pa nema se siriti. Joj! E, znate šta, vi ste našli na citrusku. Evo, ovdje samo na sredinu, pa svi to... Ima i glasovni snimak. Jel' ga dobio si i ti, Đuka, pa šta sad? Sad se ne hvališ. Ujebeš mi sve ovdje. Zažvalim sam tako. A mi tebe nismo, mi tebe večer nismo snimali kad ti skako na onu, e. Šuti. A, šuti. Sad ću morati izbrisati. Ja sam djecu čuo, evo dokaz i sladoled sam im dao. Ne, ništa je to. Možda popodnje. A ona i sam šuti tamo. Koliko zna. Kako kotkica. E.